Zdravo. Ne izgleda sad ovako. U suštini, pokušali smo da snimamo introdukciju jedno 70.000 puta, ali nije išla, ni meni sad ne ide to da uradim. Vidjet ćete na kraju segment gde smo pokušavali. Izvolite final produkt. Uživajte. Dance practice, ne cover, to je cover, ali dance practice. Mećam se! Snimanje ovakve stvari je malo cringe, tako da... Love you guys!